A územie je, že si zostať sa. Tá som sa na vyššie šatrie. Dobro večer svima, dobrodošli u Mitrovički društveni klub. U ime aktiva pretpostavljam da će kao i prethodnih puta vas pozdraviti Bane Nešović na samom početku. Dakle, naša četvrta debata Mitrovičkog društvenog kluba je lokalni ekonomski razvoj na severu Kosova. Imamo večeras dva gosta svakako koji su, rekao bih, vrsni poznavalci te ekonomske, da kažem, tih ekonomskih prilika na severu Kosova i oni će biti u prilici večeras i da govore o tome, ali i da odgovaraju, pretpostavljam, na neka pitanja koja vas sigurno interesuju. Ljubiša Mijačić, čovjek koji nam dolazi iz susedne opštine, iz Zubinog Potoka, istraživač i saradnik lokalnih i međunarodnih institucija na izradi strateških, socioekonomskih i infrastrukturnih projekata, i naravno Žarko Kovačević iz Agencije za regionalni razvoj. Kao što rekao, Bane, sigurno će vas pozdraviti sa par reči ispred organizatora ovog večerašnjeg događaja. A to već postala tradicija. Tradicija. Ništa, hvala vam još jednom što ste došli. Ovo je četvrta debata na okviru Mitrovičkog društvenog kluba. Inače, mislim da je ova tema jedna od najznačajnijih u okviru ovih debata, jer upravo se od ekonomskog razvoja na severu zavisi i kakvu ćemo budućnost ovde imati. Zbog toga mi je veoma drago što su se i Ljubiša i Žarko odazvali, jer ja mislim da su oni verovatno i jedni od najupućenijih ljudi na severu o tome koje su sve mogućnosti za ekonomski razvoj postoje, kao i koji su to problemi, strukturni problemi sa kojima se sever suočava i koje su to u stvari neke prioritetne oblasti u koje bi trebalo ulagati kako bi uopšte mogli da pospešimo ekonomski razvoj. Ja se još jednom zahvaljujem i uživajte. Hvala, Bane. Dakle, na samom početku moje prvo pitanje, onako za uvod, Ljubiša, Žarko, kako ocenjujete u stvari ekonomsku situaciju na severu Kosova? Jel idemo nekom uzlaznom putanjom, jel stagniramo, jel padamo? Ljubiša, izvolite. Prvo se zahvalim na pozivu, dragim prijateljima. Nadam se da ćemo imati teme za razgovor i za razmišljanje. Ako nisam bio i nisam učesnik onda, ne znam koja je forma, da li uopšte posetioci imaju učešće, ali ja u svakom slučaju pozdravljam ako neko ima bilo kako. Uvek sam tražio i opoziciju od momentima koji ima što mi je i na neki način lični interes. Ekonomska situacija na severu Kosova je prilično turovna i nema trendova koji mogu da pružu bilo kakvu naznaku da se stvari moći ili biti bolje nego što jesu. Prevashodno zbog toga što je cela sever Kosova uslovno zavisna na javnoj potrošnji koja dolazi iz budžeta Republike Srbije, o čemu se priča i u iščekivanju smo kada će to da prestane. Ali ona nije samo na severu Kosova zbog toga loša, ona u suštini dominantna ekonomski, mi smo uglavnom potražujući servisi usluga sa juga i od toga... Dobro. Nismo... Ne, znači jug, čim si spomenuo? Sklonite ga, nemoj. Naravno, toliki unos novca je u ovaj region pojačava i tražnju za proizvodnim uslugama sa juga, tako da, malo i da ne širimo temu, ali ona će svejedno pogoditi i sever i možda čak više i jug. Problem je u tome što takav ekonomski sistem nije održiv, ne stvara više prednosti, ne stvara proizvod na samoj teritoriji koji bi mogao da obezbedi bilo kakvu konkurentnost i u bilo kakvom ekonomskom sistemu da obezbedi sebi održivost na neki duži rok. Dobro. Žarko, pre svega hvala i hvala na pozivu organizatorima. Ja ću iz ugla Agencije za regionalni razvoj reći da ću biti malo više optimistično po pitanju ekonomske situacije na severu, pogotovo iz ugla evropskih fondova, što ste već informisani da su fondovi Evropske unije za sever Kosova zadnjih godinu dana prilično veliki. Zadnji poziv
prošle godine, koji je objavljen prošle godine, završen je sa 67 novih projekata za sever Kosova, gde je fond od 8,5 miliona, da kažem, spreman i utrošen. Nadam se, sad, ovo je sad neki početak, i tih 67 projekata bi trebalo da doprinesu nekom boljem razvoju te ekonomske situacije, baš što se tiče severa Kosova i ove četiri naše opštine na severu. Dobro, kakva je uloga Agencije za regionalni razvoj u ovoj priči? Uloga EU fondovi. Što se tiče EU fondova, odnosno Agencije za regionalni razvoj, jeste ekskluzivno, ima ekskluzivno pravo da pomaže kancelarije Evropske unije i potencijalnim korisnicima tih fondova, pogotovo za sever Kosova. Mi smo bili uključeni od početka u identifikaciji, pripremi, asistenciji potencijalnih aplikanata, aplikacija, da jednostavna informacija dođe do svih ljudi u pravom trenutku i da svi mogu da odluče da li su spremni ili ne za apliciranje. Što ne znam koliko su ljudi upoznati, fondovi Evropske unije jesu dostupni, ali procedure su jako komplikovane, što dodatno komplikuje situaciju nekim malim proizvođačima da budu konkurentni i da se upuste u tu utakmicu za te fondove. Ljubiša je napomenuo u ovom uvodnom, da kažem, izlaganju te fondove koje dolaze iz Srbije. Da li fondovi koji dolaze iz inostranstva, u ovom slučaju EU fondovi, mogu da zamenje fondove iz Srbije? Moje skromno mišljenje je da ne. Za sada ne. Pored te cifre od 8,5 miliona koja je, da kažem, spremna je za distribuciju, mislim da fondovi iz Srbije su opet primarni fondovi, pogotovo za sever Kosova. Ljubiša, isto pitanje, da li dakle fondovi iz Evropske unije mogu zameniti ovi iz Beograda? Naravno da ne mogu, distribucija tih fondova je alocirana na potpuno drugačiji način. Jer fondovi koji dolaze iz Srbije ne idu samo upumpavanje, dakle plate ili zarade. Plate se daju za određen posao, znači vrednost je ostvarena. Drugi problem, da li mi zaista radimo za te novce, da li nešto stvaramo. Dok Evropska unija i fondova, oni jednostavno upumpavaju, oni na neki način oni smanjuju te stresorne sisteme, ali posmatrano oni ne mogu da kreiraju tu sigurnost koju nudi recimo novac koji dolazi iz Srbije sa socijalnim davanjima, sa penzijama, sa zdravstvenim osiguranjem i ostalim beneficijama. Koliko fondovi, odnosno grantovi i donacije mogu da utiču na pospešivanje biznisa na severu Kosova? Pa trenutno oni jedino to i rade. Druga alternativa i druge opcije nema. Međutim, koliko oni uspešno to rade, to bi možda bilo meni, ono što mene lično frustrira. Evo recimo, da se napomenemo, to su pozitivni primjeri što Evropska unija daje 8,5 miliona. Ali sa druge strane, tako ad hoc šeme ne daju mehanizme evaluatorima da vide šta je ono što je potrebno terenu. I sada je i uloga RDI-a, da li je, da ne budem kritičan ovde, pošto ne znam, nisam upućen u posao, da li je ona, poznajem primjer ili dva, gde su jednostavno podržene aktivnosti koje već postoji i postoji zdrava konkurencija i jednostavno tržište je jednostavno dizajnirano, zaokruženo sa tim aktivnostima. Onda dolazi neko drugi sa super istom takvom idejom, ne kreirajući novo tržište, samo je to jednostavno, to može da stvara konfuziju. Ne kažem, to je samo jedan od primjera koje znam, mnogi drugi su mnogo bolji. Tako da, koliko je akcija nekad afirmativna u pozitivnom smeru, a nekad možda bude i u negativnom smeru, kako se ona kreira. Sada, Evropska unija ima drugačiji pristup od, recimo, USAID i ostalih. Oni su više orijentisani holistički, kreiranje trendova, kreiranje produktivnosti, kreiranje konsolidacije biznisa, dok, recimo, USAID i drugi fondovi su više ono outcome orijentisani, na rezultate, traže podatke. I jedan i drugi pristup je dobar, ali iz različitih uglova, šta žele da se postigne. U svakom slučaju, upumpavanje količine novca u sistem će definitivno pojačati ekonomsku situaciju na severu, ali da li se ona iskoristi na pravi način, to je i RDI-a posao i evaluatora da kraju proceni. I svih ne znam. Možda i Ljubiša delimično govorio, ali kakva je uloga fondova Evropske unije na severu Kosova? Pa upravo to što je Ljubiša pomenuo, da se taj neki mehanizam, odnosno ta socijalna davanja, da se malo rasterete, pošto ako govorimo o ciljnoj grupi poljoprivreda, jedan od primarnih ciljeva, odnosno pospešivanje poljoprivredne proizvodnje, gde je, da kažem, najkritičnija situacija zbog svih ovih godina neulaganja u poljoprivredu, možda je taj neki pristup i mehanizam Evropske unije da malo više pospeši poljoprivrednu proizvodnju,
ciljajući male poljoprivredne proizvodjače, jedan od boljih pristupa. Sad opet dolazimo do pitanja implementacije, da li je to uspješno ili nije, to je posao za sve nas da to ispratimo sve to do kraja. Da li taj period kada budu prošli ti fondovi može biti šokantan za ovo područje, za ljude koji žive ovdje? Ukoliko se pristupi pravilno, ne bi trebalo. Trebalo bi da sve to krene jednom uzlaznom putanjom, pošto su ovi inicijalni fondovi, u stvari fondovi za neke početke, ako govorimo o poljoprivrednoj proizvodnji ili razvoju malih i srednjih preduzeća, koliko neko ima potencijale da uz malu novčanu asistenciju krene, onda neće stati samo na fondovima, će se razvijati samostalno, što je donekle i cilj ovih fondova. Ljudi dođu do tog nivoa svesti da prosto ulaganjem u proizvodnju i u sebe tu ekonomsku situaciju smanje, odnosno zavisnost od donacija smanje i krenu samostalno da se razvijaju. Ljubiša, koliko su zaista fondovi, koliko ljudi shvataju suštinu tih i značaj tih fondova? Da li nakon tog početnog ulaganja odlučuju se za korak napred ili ostaju na donacijama? Evo, napomenut ću ipak primjer, pozitivan i negativan. Pozitivan primjer je jako dobar, recimo prvi EU fond na severu koji je došao u Zubinom Potoku, uz tih IPA šema za ekonomiju je bila pekara Ledenik. Danas je pekara Ledenik jedna od najjačih industrijskih pekara na Kosovu, gde je čak rentabilna i konkurentna da prodaje veknu hleba u Štrpcu, konkurentnija nego pekarama iz Uroševca. On ne bi vozio za Štrpce, da je ekonomska situacija drugačije, vozio bi u ETC, ali taj ekonomski nacionalizam gde Srbi kupuju od Srba, Albanci od Albanaca, jednostavno induciraju troškove kod njega, ako mu zapale jedan kamion, može da podnese, ako mu zapale drugi kamion, već je na trošku. To su sve ekonomske odluke bazirane na nekim ekonomskim racionalnim odlukama. A negativnih primjera ima isto tako pregršt, gde su ljudi jednostavno, ne postoji taj nivo odgovornosti koja je više razvijena u tom nekom duhu da su data vrednost nema vreda, znači besplatna pomoć nema samo po sebi vrednost. Ja mislim da su svi to tome doprinali. Možemo da kažemo i vlada Republike Srbije i svi donatori, ako nema osjećaja odgovornosti u smislu da ti ispratiš sve te korake i da na kraju daš rezultate, manje da su pogrešni. Ali da kažemo, dokle smo došli, to imamo, to smo postigli, nismo ovo mogli izvoliti, da bi se naučile lekcije za dalje. E, uradi bolje od ostalih u tom smislu, zato što zadržava program čak i dve godine posle toga i ima obavezu da vidi i da je jednostavno, on može da radi korektivne aktivnosti, nekad i dobro u tim poslovima da odradi korektivne aktivnosti, ali nekada i nije, pogotovo na teritoriji severa Kosova, gde se drugi stvari značuju kao prioriteti, tako da. Žarko Ljubiša je pomenuo pekaru, da li ima još neki, da kažem, pozitivan primjer koji bi možda bio ohrabrujući? Pa ne bih baš da imenujem primjer, ali opet iz iskustva i iz ugla Agencije za regionalni razvoj imamo jako puno pozitivnih primjera, pogotovo za EU fondove. Pošto mehanizam EU fondova ima i taj mehanizam da prati projekte po samom završetku i postoji ta mogućnost da projekti koji su bili uspešni budu nagrađivani sa dodatnim fondom. Tako da oni koji su stvarno dobro radili imaju mogućnost da nastave, da dobijaju da neke donacije i da aktivno učestvuju u daljem razvijenju svoje proizvodnje i svojih ekonomskih potencijala. Dok recimo oni koji nisu bili uspešni, oni već gube pravo da dalje apliciraju za fondove Evropske unije. Ima puno primjera gde su fondovi bili dati na jednu adresu iz više različitih donacija, USAID, EU, da ne pominjem ostale donatore, što je jedan od loših primjera. Da jedan korisnik dobije fondove iz više, dobije novac iz više fondova, što je, da kažem, jedna negativna stvar gde drugi ljudi, drugi proizvođači gube volju da aktivno učestvuju u tim utakmicama. To je nešto što bi mi trebalo da sprečimo i da probamo da pratimo, da ispratimo do kraja, da ne dođe do dupliranja tih fondova, što je jedan od negativnih primjera, a bilo je takvih primjera. Šta su glavni potencijali za ekonomski razvoj severa Kosova? Pa, sigurno poljoprivreda, kao jedan od vodećih potencijala, zatim turizam, kao jedan od, da kažem, sekundarnih ciljeva, razvoj malih i srednjih preduzeća, ali opet, to je nešto što je diskutabilno, male i srednje preduzeće su širok pojam, nešto što bi možda bilo još najbolje, to su neka mikropreduzeća, porodične firme i da se ulaganje u te porodične firme poljoprivredne ili neke druge, nije bitno,
da bi ovaj, ovaj 3, 4, 5 radnika je nešto što svaka firma može da izdrži. Preko toga je već veliko pitanje da li može, može da se podnese teret ličnih dohodaka, poreza i svih ostalih dažaka. Pomenuli ste te poreze, ljudi na severu nekako su se odvikli od svega toga, da li ima tendencije da ipak nekako ulaze u, u te tokove koji su, da kažem, regularni? Pa to je, da kažem, primarni cilj, da, da sve što se radi i sva ulaganja koja idu od strane Evropske unije, da idu kroz te legalne tokove, da se smanji siva ekonomija i da sve što se donacije koje dolaze od strane Evropske unije budu legalne. Naravno, postoje mehanizmi da se to isprati, revizija svih projekata je obavezna i svi donatori, sve, sve kompanije, odnosno korisnici koji su dobili grantove Evropske unije su u obavezi da dobiju i revizorski izveštaj. To na kraju dokazuje kako su oni poslovali, da li su ušli te legalne tokove ili ne. Kakva je sankcija za one koji imaju negativan izveštaj na kraju projekta? Pa to se definiše ugovorom, ali u principu još uvek nemamo te neke negativne primere za one koji su, imali te neke prekršaje. Do sad smo imali dobre primere da su svi odradili ono što je trebalo da bude određeno samim projektom i, time što su napisali u projektnoj dokumentaciji. Tako da za sad nemam te neke negativne primere, bar ih ja ne znam. Ljubiša, čuo si da je poljoprivreda i turizam su neki od potencijala za razvoj severa Kosova ekonomskog. Da li se slažeš sa pretpostavljanjem? Mogu da budu, ja ih više vidim kao katalizator drugih. Ja mislim da je pre svega sever Kosova najveći resurs i prednost, komparativna prednost je upravo ta raznovrsnost resursa, alociranih različitih resursa, tako da četiri opštine između sebe jednostavno nemaju, nisu jedna druga konkurencija u nikakvom smislu. Diverzitet aktivnosti koje se dešava u svakoj od opština mogu da budu komplementarne i da sarađuju, što znači da se učvrste i da se stvore bolji odnos. Evo, primjer, Zubin Potok je uvijek bio ekonomska baza drvno-prerađivačke industrije, dok odsustvo, recimo, infrastrukture može da bude jedna komparativna prednost da se sarađuje sa opštinama Leposavić i Zvečan, da bi se radile do znači, završni deo i proizvode i transport do trećeg tržišta. Mitrovica je u celoj tim odnosima najmanja površina, ona nema industriju i ne treba da ima, ali ona možda razvija usluge i servise koji su od interesa za sve nas. A to su? Zdravstvo, školstvo, obrazovanje, visoko obrazovanje, na to pre svega mislim. Dakle, ona mora da razvija takve neke servise da i svim tim drugim sistemima omogući da se oni nesmetano razvijaju i se pruže te usluge na jedan. Tako da i to je jedna šansa da se sever sagleda jedno kao celina, prostorna celina, da bi se distribucija, jedna prostorna distribucija aktivnosti definisala. Poljoprivreda da, ali moram da budem otvoren, poljoprivreda jedino u Zubinom Potoku delovima Leposavića. Mi imamo veliku količinu industrijskog nasleđa koji neće proći tako lako na sertifikaciji zdravog ili kvalitetnog proizvoda, pogotovo u naseljima kao što je Svečan i Dolina Reke Ibar, gde su eksploatacijske i jalovišta gde su deponovane, ali možda bude nekim drugim poljom, recimo meni bi uvek Svečan bio interesantan na planini Rogozna i uvek bi bilo interesantno zašto to ne može da zaživi jedan ozbiljni vid stočarstva, pogotovo zbog blizine tržišta kao što je Novi Pazar na putu koji može da bude legal i čak znam nekoliko primjera koji su to radili, samo inicijativne veoma su bili uspešni. Zubi Potok možda se bavi poljoprivredom, ali u kojoj sferi da bi ona bila konkurentna, neka poljoprivreda tipa žitarica ne dolazi u obzir, jednostavno nikad se neće biti konkurentna u Vojvodini, ali možda se bavi povrtarskom i pre svega voćarskom, zbog te elevacije je i produžena ta sezona branja, tako da ona može doći u opuštenoj atmosferi za razliku kada je kampanja branja malo ili nešto u Srbiji, onda to obično zatvori sve ostale sisteme, to je ono najveći prioritet. Da li postoji strategija za ekonomski razvoj sebe? Pa ne, ja sam u uvodu napomenu, nigde nisam napomenuo, još od 2011. godine ja sam član regionalnog saveta za razvoj imenovan od strane Vlade Republike Srbije i obnovljen je 2013. na 5 godina se nikad nije sastao. Postoji jedan sastanak koji je organizovan 2013. godine u kancelariji za Kosovo i Metohiju gde se priča o ekonomskim temama gde su svi bili prisutni, ne samo savet. I onako kako sam i ja istraživao, osim nekih strateških dokumenta koje je samo inicijativno radila na akademskom nivou,
stvar ljudi, nema takve strategije i nikada nije postojala. To bi bila i šansa za zajednicu, jer ona logično mora da preuzme na sebe odgovornost, da vodi brigu svima, tako da ona bi morala, jedan od prvih koraka je da se pozabavi tom temu. Ali na, po mom saznanju, osim političkih, strateških koraka, kratkoročnih ili nekih čak i dugoročnih, nema, postoji strategija za razvoj svoje posle. Ovih dana je aktuelna tema Trepče. Koliko Trepča može biti posticajno u tom pravcu? Pa, ja bih volio da me citira iz različitih razloga. Ja spadam u grupu da imam i radikalan predlog Trepča nije budućnost Mitrovice. Ona nije budućnost iz više razloga, prvo zato što teška industrija u Evropi nema mesta. 90% potražnje za ovom i cinkom u Evropi ide iz sekundarne sirovine, znači iz reciklaže, 100% u Americi ide iz sekundarne sirovine, ono što se traži iz primarne sirovine kupuje se koncentra u Južnoj Americi. Ne postoji ekonomski održiv model da bi mi imali relativno čistu tehnologiju, a da ona bude konkurentna cena. I priča o Trepči koja je već početa bila i bila jedna debata o tome, počinje s kraja, ne da se vidi od početka, gde je ekonomski isplativost toga ide. Ja time ne kažem treba zatvoriti sutra, ona bi mogla se zatvori, ona će logično se zatvori fazno u određenom periodu i treba čovjek možda postoji kao metaloška industrija neke specifične tehnologije za ledvure ili posebne proizvode, ali fazno smanjena sa topionicom koja može da radi opet fazno i sekvencijalno, znači ne mora da bude non stop uključena. Tako da, ne, ja ne vidim budućnost Trepče u ekonomskom smislu, pogotovo ako pogledate generaciju koja je došla, koliko mi imamo stvarno metalu. I ako pogledate čak i ko je učestvovao na protestima i ko je bio intervjuisan, to je sve onaj segment ljudi koji su bili obučeni, imaju. Mi jednostavno nemamo znanja kod mlađih ljudi, niti ima interesenata da se bave tom granom, jednostavno nemamo ni bazu znanja, nemamo ni obrazovanje da podržimo takvu industriju. Mi nemamo kapacitete, niti ova sredina može da zadrži, da ne ošteti sve ostale sisteme, recimo životnu sredinu, ne zbog životne sredine zato što je volim, nego ona opet predstavlja jedan ekonomski trošak za neke druge aktivnosti, tipa poljoprivrede, kako biste radili irigaciju sa vodom koja je zasićena kadmijom i litijom, jednostavno je neodrživo. Trepča u sistemu severa Kosova, ona samo postoji kao, mom ličnom viđenju, ona može biti samo kao resurs samih ruda. Za neko vreme kada bi ona mogla da bude eksploatisana na jedan, ne minimalistički, ali jedan ekonomski optimalan način. Kako bi to moglo da izgleda, to će se vidjeti, ali... Žarko, tvoj stav o Trepči? Pa, dosta stvari o Trepči rečeno, pogotovo zadnjih godina, ali opet, složili se sa Ljubišom da je ekonomski neisplativo da se pokrene ta proizvodnja. I samo bih htio da dodam da tehnologija eksploatacije i sama ta tehnologija koja je zastarela, što prvenstveno je tehnologija koja nije isplativa, a dodatno ulaganje u nove tehnologije, u nove mašine je prosto ekonomski neisplativo. Pre svega bi trebalo da se poradi na tome da se region očisti od tih starih eksploatacija, od streljavomine i od tih mašina koje više nisu u funkciji. A ova ulaganja se kreću verovatno pa nekoliko milijardi eura, što mislim da je totalno kontraproduktivno da se toliki novac uloži u takvu vrstu industrije. Kad bi se taj novac uložio u neke druge sektore, sigurno bismo imali bolje rezultate, bolje efekte. Da li to znači da je budućnost ipak na severu Kosova u malim i srednjim preduzećima? Apsolutno se slažem sa tom činjenicom i to ne samo na severu Kosova. Pokazalo se širom Evrope da ulaganje u male i srednje preduzeće je u stvari nešto što je ekonomski najisplativije. Gde ta mala i srednja preduzeća mogu i treba da nose teret 90% ekonomije u svim zemljama. Tako da ne vidim zašto ne bismo mi primenili taj recept i taj sistem koji može da bude vrlo dobar, pogotovo ako imamo visoko obrazovanje u Mitrovici, imamo jako veliki broj ljudi, odnosno mladih ljudi koji imaju znanje, uz male investicije, malo ulaganja možemo da jako dobro iznesemo taj ekonomski teret. Nove firme, nismo pomenuli IT sektor, znači informacijone tehnologije koji je jedan od rastućih sektora u celom svetu. Zašto se ne bismo usredsredili na taj sektor? Imamo visoko obrazovanje, znači fakulteti su ovde znanje, imamo uz neko minimalno ulaganje, mislim da je IT sektor jedan od sektora budućnosti u svetu, ali mislim i na severu Kosova.
Da li se Kosovo može biti atraktivna turistička destinacija? Da. Da. To se pokazalo, po interesovanje za Kosovo generalno je veliko, ali ako uzmemo u obzir da je sever Kosova medijski pokriven zadnjih 15 godina kroz različite teme, pozitivno, negativno, ima veliki uticaj kod stranih turista. Oni bi voleli da dođu da vide to. Imamo glavni most koji je bio atrakcija raznih turista, čisto dođu da se slikaju. Zašto to ne bismo iskoristili? Ima jako veliki broj manastira koji su vrlo povoljna i dobra destinacija za turiste širom Evrope. Zašto se ne bismo se sredili na tu vrstu turizma? Mislim da i treba ulagati i treba marketinški podržati tu inicijativu, znači da se turizam malo više promoviše na severu Kosova, kroz različite načine. Ljubiša, isto pitanje, dakle, je sever Kosova turistička atrakcija? Pa, ja moram da samo napomenem da je, evo, Žarko je ovde zaslužan, jedan uspešan projekt na Zubinom potoku za koji ste sigurno svi čuli. Žarko sa organizacijom je platio taj projekat da se napiše i mi smo se razvijali na tome da se napiše uspešna aplikacija. On se realizuje, ja mislim da je jedan od najreprezentativnijih turističkih projekata na celom Kosovu, od postojanja IPA fondova, trenutno. Naravno da može, ali za to treba da postoje preduslovi. Turizam u Zubinom potoku ima jednostavno skoro pa neograničeno polje kako bi mogao da se razvije, ali jednostavno ne postoji zakonskih mogućnosti da ovo može da se razvije na vodi. Mi jednostavno ne možemo da koristimo vodu u bilo kakvom razvojnom smislu, upravo zbog političkih i drugih interpretacija čije je šta je. Ja evo da skratim možda i neke tenzije šta ja mislim čije je mene i u ovom trenutku što se turizma ne tiče, me se uopšte čije je voda i riba, Lepenac, ono što bi mene interesovalo kao nekog izumljenog potoka koji se bavi tom temom, je da imam obalu i da imam vodu. I da se ona jednostavno da na uslugu u poljoprivredne svrhe za kavezne sisteme i bilo kakve druge vidove produktivnih nekih aktivnosti, a sa druge strane obalu, da može da se razvije. Zašto? Turizam se uvek gleda na to koliko ima ljudi i posete, zaista skijaš, ne plaća kafu, on je na skijanu. Ono što ide sa njim, dakle, taj razvoj i pojačana tražnja i izgradnja je ono što donosi dobit i stvara radno mesto. Ja imam zaista veliki problem da ne mogu da razvijem recimo Rezala, koje bi bilo jako i svi imaju u Mitrovici, ovde je dosta interesantna destinacija, da čak i kupuju imovinu, zato što ne znaju šta će biti ne samo sa imovinom, nego koliko ima sigurnost da mu to neće neko srušiti, kao što recimo bivši ministar prostornog planiranja i ekologije Gaši namjeravao što je radio po Kosovu. To je jako ekonomski nelogičan način ponašanja. Najviše iz razloga i opravdanje koje se nalazi za to, to je voda za piće i onda ona ne može da se zagađuje. Na argument koji sam ja prezentovao, ako bi se voda za piće zagadila i u tom smislu da bi se 50.000 evra koštali dodatni filter da se ona pročisti, a zarada od turizma bi se ostvarila 100.000 evra, ekonomska analiza koristi i štete kaže u korist, nama trebaju te aktivnosti, produktivne aktivnosti. Na bilo kakvu takvu argumentaciju nalazite na zid, jednostavno nema nikakvog razgovora o tome. Centralna politika kaže ne može da budu nikakve aktivnosti. To je velika šteta za nas, to je velika šteta za sever, ekonomska pre svega, jer imate manje smanjeni društveni proizvod, imate smanjenu i izgradnju i zapošljavanje na tim poljima i smanjenu vrednost. Samim tim, ako bi se povećala cijena imovine na toj oboli, vi imate i ekonomski rast. Da li je realno očekivati taj ekonomski rast i ekonomski razvoj severa Kosova u ovom vremenu kada je politička situacija izuzetno nestabilna, kada su mnogo stvari nedefinisane? Evo, vidite, niko je ne meri. Mi smo i dalje građani Republike Srbije, merimo se zato što mi uživamo usluge, dobre usluge od Republike Srbije koje dobijamo preko agencija, preko državnih nešto organizacija. Recimo, socijalna služba ima svoje davanja, gde ima samo, ne samo jedan problem, ima 5-6, tuđa neka i pomoć, materno obezbeđenje porodice, dečji dodatak, materinski. Na Kosovu toga nema. Dakle, mi još uvek, i posle Briselskog sporazuma, mi još uvek živimo na tom nivou. Kako se ovo meri? On se i dalje meri na nivou GDP-a Republike Srbije. On, ako bi jednostavno prestao da postoji, mi ulazimo u GDP Kosova, ne postoji, ja ne vidim ni jedan drugi način, osim da će ovaj sistem koji je sada dominantan u odnosu na onaj na jugu, biti inferioran u odnosu na Srbiju, kao što je i Kosovo. Da on može da se razvije,
ukoliko se razvije, kao što je rekao Žarko, male srednje preduzeće su otporni sistemi. Oni su zato dobri. Ne mogu da funkcionišu sistemi poput Simpa, gde je korporacija se nalazi na jednom mestu i ona daje šalje narudžbine za određene proizvode i tako veliki globalni sistem traži veliko i ogromno tržište i bogato tržište. Male srednje preduzeće su otpornije i uvek su prilagodljivije tržištu da mogu da ponude alternativne proizvode po razumnoj ceni. Tako da, to je jedina šansa, a da li mi stvaramo poslovnu infrastrukturu sa privrednim komorama, sa parkovima, da li u toj poslovnoj infrastrukturi učestvuje i obrazovni sektor? To je sada pitanje najveće boljte zašto se on ne razvija kako treba. To je ona karika koja najviše nedostaje. Žarko, juče je pomenuo ta mala i srednja preduzeća. Kako imamo ovaj priliku i situaciju da vidimo da na severu Kosova postoji zaista dosta veliki broj tih malih trgovinskih radnji. Kako unaprediti njihovo poslovanje? Pa, najveći problem je što imamo jako puno trgovinskih radnji. Nama trebaju mala i srednja preduzeća koje nešto proizvode. Trgovinska radnja je, da kažem, nešto što je uslužna delatnost za prodaju tih proizvodnih artikala. I to je nešto što je za sad bitna stvar i što mi preko tih fondova EU pokušavamo da isfiltriramo, da ne bude samo da pratimo ugostiteljstvo, proizvodnja i da opet se vraćamo na tu poljoprivrednu proizvodnju i na sve te plateće usluge je nešto što je preko potrebno. Mi moramo nešto da proizvedemo da bismo ga prodali. Samim tim, taj odnos između proizvodnog i uslužnog sektora je velika je razlika i za sada nam to nikako ne odgovara. Kroz ove fondove, nažalost, to ne možemo da isplatimo tok ove godine, tok sledeće godine, treba nam par godina da probamo da dođemo tog balansa proizvodnje i prodaje. I zato su ta mala i srednja preduzeća, odnosno to preduzetništvo, nešto što je vrlo važno i vrlo bitno da se podigne svest u ljudi da je proizvoditi nešto mnogo bolje, mnogo isplativije, mnogo veća zarada, odnosno na prodati nešto. Da li je politički okvir važan za razvoj nekog područja i kako sever Kosova u tom pravcu da napreduje? Pa, nažalost, politički okvir jeste važan i on u priličnoj meri kroji tu politiku, pogotovo ekonomskog razvoja. Međutim, ako se ogradimo od političkog okvira, ekonomski razvoj severa Kosova može jako dobro da prosperira, odnosno jako možemo da napredujemo na tom ekonomskom polju. I to je nešto što bi možda bilo dobro da se pogotovo aplikanti za evropske fondove, da se ograde od tog političkog okvira, da se jednostavno okrenu u proizvodnji i se okrenu sami sebi. A visoke politike, to je nešto što ne možemo da utičemo mnogo na politička dešavanja Beograda, Prištine. Vidite i sami da Briselski sporazum je tu, ali implementacija je nešto što je sasvim druga priča. Zato ne treba da se baziramo na te političke okvire, već na nešto što ima samo ekonomski okvir. Nažalost, još uvek trpimo velike posledice zbog politike, ali da kažem, trebalo bi da se možda malo više okrenemo tom ekonomskom aspektu. Ljubiša, na severu Kosova dobar deo populacije čine mladi. Na koji način mlade uposliti i kako da dođu do posla? Ja ne bih da večera stvarno zvuči toliko defetistički, pošto se uglavnom pričamo u negativnom kontekstu. Ja mislim da je generacija mladih koji sada stupaju u radni odnos, odnosno sada ulaze na tržište rada, je možda pred najvećim izazovom što generacije ispred nisu imale. Jednostavno, u zadnjih godinu dana ne pružuje se nikakve mogućnosti za upošljavanje. Još pogledajte zakon o zapošljavanju, da je zabranjeno zapošljavanje sledećih ne znam koliko godina. Jednostavno, ne pružuje se nikakve šanse. A sa druge strane, podrška preduzetništvu je ograničena i jednostavno traži rezultate, traži iskustvo, traži što mladi jednostavno nemaju. Nažalost, nijedan program koji sam video, nisam video da nudi jednu takvu slobodu da oni mogu da razviju talente i veštine, pa makar i pogrešili. Jer i na kraju krajeva iskustvo stečeno stvara tu krivu znanja. Tako da mladi su najveći problem u ovom trenutku, kako ih zadržati i kako ih očuvati na teritoriji. Mi imamo u Zelenom potoku situaciju da je četvor od pet studenta koji odu u Beograd ne vraćaju se. I taj odliv mozgova je jedan veliki ekonomski i socijalni udar za jednu takvu malu sredinu sa malo već populacijom. Mi jednostavno gubimo kapaciteta za rast i razvoj budućnosti. A osvrnuo se nešto što si napomenuo isto što se trgovina tiče. Ja bih to gledao i sa pozitivne i sa negativne strane. Trgovine
slažem se sa Žarkom, one samo jednostavno prema ne stvaraju dobre i više prednosti, ne stvaraju više prednosti kroz samo njihovu uslugu, proizvodnje jeste primarna, ali trgovine u ovoj situaciji integracije će plati najveću cenu, zato što koliko možete realno biti konkurentni sa nekim koji ima jaku uvoznu i distributivnu mrežu, u slučaju u Mitrovici koliko se kupuje u ETC-u, da li treba braniti ne znam, telu ili ne znam šta, nešto što je ekonomski ne isplativo, ne. Ali sa druge strane, ljudi koji su u tim trgovinama, ukoliko bi postojali neki drugi sistemi proizvodnje da ih apsorbuju, ja bih previše volao, što kaže Žarko, da tu istu radnu snagu iskoristimo sa njihovom energijom, nekim drugim produktivnim delatnostima, nego da se bavimo samom trgovinom. Tako da, to ima i pozitiv, odnosno negativne reći u samom startu, a može imati pozitivne rezultate kasnije. Dobro, možda pre nego što nastavim ja sa ovim pitanjima, jer ih imam još dosta, možda neko od vas da se uključi i u ovu, da kažem, diskusiju i da postavi neko pitanje. Evo ja ću. Da mogu? Možeš. Pa ne, moje pitanje i za Žarka i za Ljubišu, jel imate, mislim, bavite se ekonomskim razvojem, jel imate neki primer ili neku studiju slučaja koja pokazuje na koji način bi određeni region ovakvog tipa u stvari trebalo da se razvija i koji su to bili metodi i načini kojima se to odvijalo. Jer čini mi se upravo ono što je Ljubiša pričao da je jako negativna stvar, to je da ti nemaš jasno, nisu nužno uvek strategije bitne, dosta strategija se nikad i ne poštuje, a ti nemaš jasnu strategiju razvoja i onda mi se čini da onda to stvara i probleme u targetiranju određenih oblasti, otkud smo potpuno sigurni da su oblasti koje se targetiraju sa donatorskim sredstvima baš one oblasti koje će doneti najveću dodatnu vrednost. Tako da zanima me da, Ljube, posebno ti više se bavio lokalnim ekonomskim razvojem, koliko znam, jesi video negde slučaj da se to radilo na drugačiji način. Koji su to bili faktori, koji su to bili ono kao drivers promene i vođenja nekog razvoja? U lokalnim okvirima, one primere koje ja znam, koje sam posećivao nekim studijskim grupama, pitanje je samo izgradnje efikasnosti, što bolje efikasnosti i smanjenje troška proizvodnje. Mene je oduševio primjer, recimo, Severne Italije, gde je Lombardija bila, prostorni planovi su tu ključni, osim strateški. Strateški obično se završavaju, počinju i završavaju na politici, ali prostorni planovi se definišu dugoročno, na kraju krajeva više osiguravajući zavodi i bankari učestvuju u tome, nego što bankari će dati jeftiniji kredit i finansijski proizvod, recimo za poljoprivrednu proizvodnju u Zubinom potoku, znači kvalitet može da garantuje da može biti izvozan u odnosu recimo na Zvečan u Žitkovcu ili Žeravici. Tako da prostorni planovi su bile rešenje, 2004. godine sam napominjao kao rešenje kada su bili, pre 2004. kada je bilo osvojene aktuelno sa povratkom. Predlog koji sam ja tada dao našao na jaku opoziciju, da u malim enklavama ne možeš da radiš veliku poljoprivrednu i široku poljoprivrednu proizvodnju. Ono što možeš da radiš brojlere i jaja, jer koncentracija proizvodnje u malom okruženju, ali to bi podrazumevalo preduslov da sever Kosova i sve opštine se obavežu da je prostorni plan postoji, onda bi to bilo to. Međutim, ovako bi se obavezale na političkom nivou da budu konzumenti tih usluga koje oni mogu da pružaju, da jednostavno oni proizvode. I direktno sam opoziciju našao u proizvođačima, nekim jakim, sa jakim političkim pedigreom, su rekli ja šta ću da radim sa mojim proizvodnjom, pa uzmi i rasformiraj odnesi u Goraždevac i neka oni prodaju nama brojlere i jaje, oni bi imali održivi ekonomski sistem da budu tu, mi bi konzumirali njihovu, neka se država uskoči sa sve. Prostorni plan i dalje, mene jedino interesuje za sebe da bi mogo da pruži, da može da ponudi jednu takvu povezanu sistemu. A to je da jedan kraj ako proizvodi efikasniji i kvalitetniji određeni proizvod, neka on to radi. Nemoj da mu drugi radi invaziju na tržištu, na neki način to nije kartel, ali to je jedna legalizowana forma podizanja efikasnosti gde bi posle moglo da isprate i kreditori i institucije kroz fiskalne olakšice, kroz podsticajna sredstva, gde bi se definisali ti neki odnosi, ekonomski odnosi između nas sami.
isto primjera ima iz Belgije gde su jednostavno podeljene aktivnosti. Ali to odiđe mi pričamo o Tirolu da se on proizvodi vino i voće. Meni je interesantno bio isto u Google Zvim Potok i tu mogao da bude. S druge strane, ako bi recimo Zvim Potok i Zvečer proizvodili, bavili se stočarstvom i proizvodili dakle, protein iz prirodnog nehranjenog kukuruza, logično je da lepo se bude planica. Zato što se nalazi blizu granice i Srbija je lukrativno, znači bolje je tržište za plasiranje nego što bi moglo da bude Kosovo. Veća je platežna moć i Srbija dalje opet može da se izvozi i dolazi još bolje i kvalitetnije tržište i da se kooperiše sa nekim. Možda malo preširoko postoje primjeri, ali ja bih to sve sveo na taj prostorni nivo gde veći uticaj mogu da ostvare osiguravajući zavodi, banke, privredne komore, cijela ta poslovna infrastruktura više nego politika sama. Politika samo treba da isprati otprilike ono što drugi ekonomisti stvarno nalaze kao logičan korak koji bi mogao da se napravi na tom prostoru. Žarko? Ja ću da se pre svega osvrnem na pitanje koje Bane postavio zavezano za fondove i donacije. Da li oni uvijek ciljaju pravu kategoriju i prave potrebe na terenu? Postoje mnogi primjeri da donatori svoje grant šeme kreiraju kako njima odgovara i da se oni potencijalni korisnici moraju da se jednostavno prilagođavaju tim pozivima i da prave svoje programe i aktivnosti u skladu sa željama donatora, što je jedan pogrešnih stvari. Što se tiče fondova, konkretno Evropske unije, jako je širok spektar aktivnosti pružen, tako da je svako mogao da se nađe. U čemu je najbolji, najjači i u čemu ima najviše znanja i potencijala. Ranijih godina to nije bio slučaj i to je jedan od negativnih primjera. Ako se osvrnemo na recimo nevladni sektor, nevladne organizacije su išle od donatora do donatora i pisale projekte i tražile donacije u skladu sa željama donatora, bez obzira da li oni imaju potencijale, znanje, iskustvo da to izvedu do kraja. I ima tih primjera jako puno. Nadam se da u budućnosti toga više neće biti i to neko profilisanje donacija i donatora jednako zavisi i od nas samih. Kako mi poruku šaljamo donatora, da li smo mi spremni da iz određenog sektora tražimo novac ili nismo spremni. Tako da to u velikoj meri utiče na samog donatora. Koliko je to do nas, da mi kažemo da nama trebaju sredstva za tu i tu aktivnost, donator može da isprati to. Opet, Evropska unija prati neke evropske trendove, što i nije loše zbog posticaja samih korisnika da jednostavno se popnu jednu stepenicu više. Pomenuo se nevladne organizacije, to je ono što sa čim bih možda želeo da nastavim ovu priču. Koliko je značajna uloga nevladnih organizacija u razvoju nekog područja u ovoj situaciji i severa? Pa, nažalost, kod nas nevladne organizacije nemaju tu veliku ulogu u razvoju, međutim, u celoj Evropi nevladni sektor je jedan od motora raznih razvoja, ekonomskog, u okviru ljudskih prava, razvoja raznih strategija. To bi trebalo da bude ovdje kod nas. Nažalost, nemamo veliki broj nevladinih organizacija koje su usko profilisane za određenu delatnost. Imamo organizacije koje prate donatore i jednostavno se prema njima usklađuju. Dok bi jedna od vrlo važnih stvari bila da se nevladine organizacije usko profilišu za poljoprivredu, za ljudska prava, za ekonomski razvoj i da se na samim tim zgrađaju svoje kapacitete koje će biti na usluzi svim građanima. Ljubiša, dakle, da li bi nevladne organizacije mogli da pomognu u oblasti turizma pisanjem kvalitetnih projekata koji bi privukli određene ponude sa strane? Nevladne organizacije jedino to i rade. Dobro, u kojoj meri kvalitetno? Pa bit ću sebično uzumljeno potuku, ja mislim da je to kvalitetno, da smo ponudili jedan turistički proizvod koji nije postojao i stvorili smo jedno potpuno drugačije razmišljenje o toj temi koje pre nije postojao. Mislim, čak i male stvari koje su urađene, poput recimo prezentacije od ovog videa, to je samo jedan komponent. On je ponudio jednu, čak si i prezentovan u Londonu na sajmu u okviru Outdoor Srbija paketa zajedno sa drugim destinacijama u Srbiji. Poenta je da nevladine organizacije se jedino time bave, ne, ali opet da budem na dozi iskrenosti,
ne tako kao što, zašto bi žele, nego jednostavno nalazi mogućnosti u tome kada prepoznaju imaju. Problem jeste šta radi civilni sektor. Civilni sektor u suštini bi trebalo da da najviše na tom domenu udruživanja i jednostavno povezivanje interesa malih, marginalnih grupa. Ne svodimo to na korporatizaciju tipa nevladine organizacije, nego svedimo to na recimo obično udruženje povrtara ili udruženje drvno-prerađivača ili ce. Tu su vrlo bitne i nedostajuće komponente tog jednog ambijenta koji može da jednostavno konsoliduje svoj uticaj i da jednostavno ponudi malo širi opseg proizvoda što bi tržište neko moglo da apsorbuje. Ovako segregirani, podeljeni, oni se jednostavno ne vidimo i nije tu jer su na tržištu i ne postoje. Tako da ih ne poznaju ni državne institucije, ni privredne komore, ni financijske institucije, tako da oni jednostavno ne mogu da se razvije. To udruživanje, da li je to nevladina organizacija, da li je to klasično udruženje, to udruživanje je ono što najmanje je razvijano u regionu severa Kosova i to po sektorskim oblastima u svim granama. Recimo, ja sam zainteresovan pre svega za drvno-prerađivački, voćarski, povrtarski i za turistički i uzorno potok, jer to je neka ekonomska baza. Ali sam radio na nekim drugim projektima, pogotovo na severu Kosova. Možda ću uzeti vreme, problem recimo zemljišta i kvaliteta zemljišta u Zvečanu je problem koji je nerešen, neće moći da, ali postoje metode gde može da se bavi, da se stvori neka poljoprivredna aktivnost sa nultom stopom ulaganja, da bi se recimo poljoprivredna proizvodnja samo preusmerila na industrijsko bilje za proizvodnju recimo biodizela i etanola koji se ne koristi u konzumaciji, dakle niti u stočnoj hrani, niti u ljudi. Tako da tu se ne bi trebalo, ali on mora da ima posticaje od opet taj prostorni plan mora da definiše da je to tako područje, može samo to da dozvoli, onda da isprate posle i banke, da isprati i druga industrija, u smislu, ne znam, prerade derivate ili samo sirovine koncentrata, šta već. Opšte poznato je da na severu Kosova postoji veliki broj visokoškolskih ustanova. Na koji način iskoristiti njihove kapacitete da se jednostavno poboljša, da kažem, taj ekonomska situacija i ekonomski razvoj? Ja opet moram budem na strani kritike, visoke škole ne proizvode znanje u generalnom slučaju, to moram da budem jako kritičar, ono proizvodi stepen stručne spreme. Mi imamo najveću krizu i ono što je nama najneophodnije, to je znanje, bilo kako, mislim, iz svih oblasti koje nedostaju na sebe. Visoka škola, ja mislim da je, znači, univerzitet sam po sebi mora se reformiš u nešto drugo, on je ovakav kao što postoji, a već pričamo o ekonomiji, jedan neodrživ sistem sam po sebi. Ja sam imao prilike, pošto sam studirao inostranstvo, a usput otac mi radi u trezoru, supruga na jednom fakultetu, da sam dobio podatke koliko su za materijalne troškove, koliko za plate na jednom fakultetu, da sam izračunao da jedan prosečni visokoškolac sa upisom i završenim studijama u roku košta državu 70.000 dolara. Moje škole u inostranstvu koštava manje toga. Postavlja se pitanje da li smo mi bogati ili siromašni. Mi moramo da organizujemo kampus sistem, da jednostavno ga svedemo na minimalizam, na jedan efektivni. Nema blok nastave, objediniti te fakultete i da on bude atraktivan. Ja sad to pričam iz, da kažem, onih sebičnih razloga, živim ovde. Da on bude atraktivan, da neko drugi iz Kraljeva i Kruševca želi pre da dođe ovde nego dođe u Beograd. Ima fakulteta u Novom Sadu koji su atraktivniji nego što su fakulteti isti kakvi u Beogradu. Zato što nude bolji program, imaju bolji profesorski kadar. Ja bih volio da vidim da se taj, ali pristup tome i kako to izvesti, on se opire i, znači, od ozbo na dole i od ozbo, znači i od radnika sa univerziteta, znači od prostih i sindikata, ali se opire i sa strane, znači, centralne vlasti. Zašto? Zato što je on katalizator, ne bih rekao, jednostavno socijalno okruženje stvara i kreira jednu. Ali da li mi zaista imamo, u ekonomskom smislu, da li mi imamo koristic kao društvo za celog severnog Kosova, u velikoj većini slučajeva, ja ne bih da uvredim kolege i moje prijatelje i studente ovde, jednostavno mi smo svi žrtve jednog takvog sistema. On mora da se reformiše, on mora da bude efikasan prvo zbog severa Kosova, a onda. To je teška tema i čak i sa političarima kada sam razmatrao, on potpada, ne znam da li ste čuli za terminologiju, beli slon, ekonomski beli slon.
da je on prevelik i on košta ne stvara dobit. Mislim, jedan od poslednjih belih slonova opisan je da li je beli slon ili nije beli slon Beograd na vodi. Znači, sistem koji je jednostavno preskup, da li on može da se održa. Jedan red skoriji beli slon na severu Kosova je regionalna deponija, ali je nam neophodno. Ja, jedna regionalna deponija ne može da operišu po svim normalnim kriterijima u Evropskoj uniji bez 200.000 ljudi koje obslužuje. I nemamo toliko, ali je nama neophodno, mi nemamo alternativu tome. I sada po cenu jednog tako, mi ćemo da uzmemo i da ga prihvatimo jedan takav sistem, da ga izgradimo, on će nas koštati duplo više nego bilo koga drugo. Znači, mi imamo jedna, na ceni troška, mi imamo mnogo veći nego što bi recimo imala neki manji gradić u Holandiji. I, znači, naš društveni trošak je mnogo veći, ali je nama neophodno, mi nemamo alternativu tome, mi moramo podnesemo tu cenu koštanja, ili da jednostavno živimo u smetlištima i mi... Dobro. Žarko, da si ti možda malo više od ministra, kada su u pitanju ovi fakulteti... Ne htio, morat ću da budem zbog Ljubiše, ali u principu što se tiče visokoškolskih ustanova, fakulteta, od u Mitrovici, slažem se da sistem rada je prilično zastareo. Pogotovo ako uzmete u obzir druge fakultete, nećemo da imamo dalje iz regiona, univerzitetske kampuse, tako dalje, tako dalje. Studenti, odnosno svršeni studenti diplomci ovdje kod nas, nemaju potrebno znanje da samostalno krenu neke poduhvate. Najveći cilj svih studenta je da se zaposle na neke državne firme, što je ekonomski neisplativo. E tu je, da kažem, naše vreme da probamo da probudimo taj preduzetnički duh kod mladih ljudi, da im ponudimo alternativu, da jednostavno ako neko završi arhitekturu, da ne traži da se negde zaposli, nego da pokrene svoju firmu. Ako neko završi medicinu, da proba da pokrene svoju kliniku. Ako neko završi elektrotehniku, da proba da otvori svoj studio za, ne znam, IT sektor itd. itd. To je nešto što je snaga, mladi ljudi imaju te potencijale da uče, da izgrađuju svoje kapacitete i uz te neke male donacije na početku mislim da možemo da promenimo svest od mladih ljudi da samostalno jednostavno krenu u neko preduzetništvo i da budu nosioci ekonomskog razvoja. Ako mogu samo, Srbin potok, već sam napomenuo što ima ekonomsku bazu, i nema srednjoškolsko obrazovanje u poljoprivredi i drvno-prerađivačkoj, a ima u mašinskoj industriji. Lola ne postoji, maltene od kad je osnovana. Ko bi mogao da ponudi neku alternativu, kako bi to moglo da se izmeni, ima moju podršku. Ali sistem se, kao što sam rekao, opire na svim nivoima, i od ozdo na dole i od ozdo na gore. Tako da, to su problemi sa kojima mi moramo se uhvatiti u koštac. Neko mora da podigne glas, od mene su imati podršku, ali problem je, on mora da dođe, dakle, mora da dođe kao platforma, zaista strateška. Opet se vraćam na to strategije Severa i ko može da preuzme odgovornost. Takva odgovornost ne može biti lokalna. Sada to je još jedan način. Jer lokalna, ona ima svoju političku cenu zato što su to ljudi koji se poznaju između sebe i ti koji su sindikati, su komšije sa političarima koji treba da progovore protiv njih. Dakle, on mora da krene na tom regionalnom nivou gde je odgovornost prenešena i gde je odgovornost objektivna. U smislu da može da se donese i da se istrati, da se nađu neki načini kako to može da se jednostavno smanje te tenzije i ta tranzicija, da ne bude toliko, da kažemo, sa velikom cenom koštanja, da ljudi ipak žive tu, mi ne želimo da ljudi odu. Ali jednostavno i srednja škola mora da odgovori tražnji tržište rada. Mi to nemamo, bar u Zubinom potoku, ne znam kako u Mitrovici i u... Lepo se da je znamo ovako delimično, ali to su problemi, to su ekonomski problemi, to nisu nikakve druge prirode, nikakve obrazovanje, to su ekonomski problemi. I društvo. I društvo. Pitanje. Izvolite. Hvala. Ja nisam ekonomista, nego sam diplomirani pravnik, pa celokupno ovu vašu diskusiju gledam sa pravnog aspekta. I moje lično skromno mišljenje jeste da Mitrovici, znači celom ovom regionu, znači severu, vlada jedna pravna konfuzija. Evo recimo, Žarko je probudio kod mene, ja ću konkretno na primjeru, preduzetnički duh. I imam čak i ideju i pratit ću evropske tokove, trendove i gledat ću i iskoristit ću resurse koje nama pruža sever Kosova.
Pomenuli ste deponiju, može mi biti jedan od izvora ili jedan od resursa, ili mi mogu biti resurs ili izvor, recimo, vode. Evo, ja imam ideju da napravim mini hidroelektranu. Znači, da napravim na reci mini hidroelektranu, znači ne zagađujem ništa, nego čak imaću svoju proizvodnju struje, struju koju ću ja kasnije moći da prodam. I da budem potpuno nezavisna od Srbije, Kosova, Italije, Albanije, Amerike ili bilo čega. Imam ideju, imam preduzetnički duh, imam čak i novac. Znači, uspela sam, dobila sam od donatora novac, možda imam i svoj, ali prvo pitanje sa kojim bi se ja suočila jeste od koga ja trebam da uzmem dozvolu i odobrenje. Od kojeg ministarstva? Je li od Srbije, je li od Kosova? Znači, dokumentaciju koju bih ja morala da pribavim, je li srpsku ili kosovsku? I pitanje za Žarka, EU fondovi, znači kada ljudi apliciraju za mini preduzeća, prilikom apliciranja oni moraju da se identifikuju, moraju da podnesu dokumentaciju, koje dokumente oni podnose, znači šta vi tražite tamo, da li tražite srpske dokumente ili tražite kosovske dokumente? Konkretno pitanje, konkretan odgovor, što se tiče EU fondova, ne postoji uslovljavanje koje sa kojom vrstom dokumenta i aplikacije, odnosno sertifikatom ćete aplicirati za fond. Kod fondova Evropske unije možete da aplicirate sa kosovskim dokumentima, srpskim dokumentima ili čak ako imate UNMIK-ove dokumente koje nisu obnavljene. Što se tiče pravne strane, što se tiče same implementacije, to je kasnije jedan drugi problem koji se javlja. Ljubiša je na svojoj koži iskusio taj problem implementirajući jedan od projekata Evropske unije. Međutim, ono što je jako bitno za sve preduzetnike na severu Kosova, ne postoji to uslovljavanje da morate doći sa određenim setom dokumenata da biste stekli pravo da aplicirate za te fondove. Što je jedna od najpozitivnijih stvari kod evropskih fondova. Svi ostali donatori vas uslovljavaju da morate na kraju da dođete sa sertifikatom iz Poreske uprave Kosova, da ćete prikazati svoju registraciju. Kod EU fondova to nije slučaj. Tako da sa tom idejom, ali opet moram da se vratim na ideju vezano za proizvodnju struje, to je jedan od ekstremnih slučajeva, pošto sama proizvodnja struje je jako komplikovana za dobijanje dozvola. Gde god da probaš da dobiješ dozvolu u Srbiji ili na Kosovu, imat ćeš jako velike probleme da dođeš do te dozvole, pošto po kosovskom zakonu nije regulisano ta čista energija, odnosno proizvodnja tih čistih energija, da li kroz vetrenjače, solarne ili kroz neke hidrocentrale, isto važi i za Srbiju. To je jedan od projekata koji je za sad nerealan. I mislim da kroz fondove Evropske unije nijedan sličan projekat se nije javio baš zbog tih problema. Zato što po zakonu vi možete da proizvedete struju, ali reka gde ćete da stavite tu vašu hidrocentralu, da li pripada Kosovu ili Srbiji, da li treba da dobijete iz ministarstva na Kosovu ili u Srbiji, da li su to Srbija vode, to su neki problemi koji su iznad svih nas. A ja ću te sada demantovati i daću ti informaciju više, odnosno preksinut sam ja imala sastanak povodom pojedinih privatnih parcela. Znači, u južnom delu Mitrovice uveliko se pravi mini privatna hidroelektrana i već je struja prodata. Znači, u julu mesecu trebaju početi sa proizvodnjom struje. Čak šta više, oni su sada gore, prvi tunel od Seljance, i za 3 meseca treba i da pređu u opštinu Leposavić i da izađu na Bistricu. I dobili su sve potrebne dozvole od Ministarstva za prostorno planiranje, znači iz Kosova, i dobili su velike donacije i veliki novac. Preksinoć mi je bio čovek jer se radi o privatnim parcelama, ja raspolažem privatnim parcelama, pa smo gledali, čovek je morao da bi, kako ide projekat pravo, znači morao je da uđe u privatne parcele pod 50 metara ispod da pravi cevi. I tako da sada mora da... Znači, evo ja te demantujem, znači oni ljudi intenzivno rade na tom projektu već godinu dana i u julu mesecu kreću sa proizvodnjom struje. Ja ću se opet vratiti na temu evropskih fondova. Verovatno da taj gospodin ili ta privatna hidrocentrala je finansirana iz nekih drugih fondova. Da. Nije finansirana od strane Evropske unije. Ne, nije iz
Evropske unije, ali ono, pričamo o zakonodavstvu i legislativi, znači ipak postoji propisano i na Kosovu alternativni vidovi stvaranja električne energije, čak i putem znači, deponija, reciklaže, i to čak postoji, i putem vetrenja, znači to je znači sada propisano na Kosovu. Nisam rekao da je nemoguće, ali opet, opet vraćam se na evropske fondove. Bilo je nekoliko zahteva, pogotovo za te obnovljive izvore energije vezane za vetrenjače. I Evropska unija postoji raspis Evropske unije na nivou Brisela za obnovljive izvore energije, međutim, niko sa Kosova nije još aplicirao za te fondove. Privatni fondovi i druge donacije moguće, na koji način nisam upućen, ali što se tiče evropskih fondova, još uvijek nemamo zahteve, odnosno Evropska unija nije još uvijek raspisala pozive za obnovljive izvore energije u toj meri, da se prave na javnim površinama. Ljubiša, ne, ja bih samo dodao veći deo odgovora i ti si sama odgovorila, ne sa ovim drugim delom i sa prim. Investitor kada ulazi u rizik, on procenjuje i sam, i na osnovu racionalnog razmišljanja odredit će se je li ovo Srbije, je li ovo Kosovo. Ja da ne vraću se na tvoju hipotezu, ali recimo neka druga hipoteza, ako bi Kuglić Ležajev iz Trstenika hteo neko da prodaje na Kosovu, ja ga nekad ne bi krivio ako ne bi uzeo njega za generalnog distributera, jer sa Srbinom on ovde može da računa sa malom, sa malim tržištem. Njemu treba neko ko je u Prištini, u Čaglanici, ko ima i ogroman depo i koji može da mu obezbedi 2 miliona tržišta. Tako da i u tim ekonomskom, znači ekonomisti i investitori se ponašaju racionalno. Oni traže sisteme i traže garancije onih gde mogu da ih naći. Svi će prepoznati sa svojim novcem ovaj Kosovo. Što se zakona tiče, ono koliko ja znam, zakonski okvir na Kosovo je opušteni u odnosu na Srbiju. Srbija je već monopolizovana iz drugog razloga. Jer Srbija je ušla u neke tokove za carbon offsetting i prodaje se, gde se prodaju, dobiju se krediti, odnosno offset krediti za svaki proizveden kilovat struje iz obnovljivih izvora energije. Znači da dobiješ dozvolu koju prodaješ nekome ko radi na Uber, da prodaje, bukvalno kao absolution, da može da zagađuje bez greha, odnosno jednostavno može da izbaci više zagađivača. Na Kosovu to još nije razvijeno polje, to će doći. Tako da, kada u bilo kom trenutku kada to dođe, imat ćete iste prepreke kao u Srbiji. Ono što je problem za, recimo, obnovljive izvore energije i sve to, ne može bez distributivnog sistema, ne postoji kapitalno ulaganje. Ako bi, recimo, u Čerčevskoj reci postojao dobar, i postoja je nekad, je davno postojala hidrocentrala pre samog izgradnje akumulacije, i neko bi hteo da napravi jednu isto tako pola megavata elektranu, kako bi onda distribuirao tu proizvedenu energiju do prvog distributivnog centra, da li imaš, tako da u kapitalnom ulaganju hidrocentrala, ona je tek manji deo u odnosu na distribuciju i prenos te proizvedene energije. Tako da je to šire polje, i opće su malo krupni igrači u tome. Konkretno za ovaj primer, još pre 25 godina su dolazili stručnjaci iz Niša koji su radili proveru tog zemljišta i uradili procenu i uradili kao draft project proposal da se pravi hidroelektrana u tom delu, zato što je bogata vodom, kao što je Kolašin isto, znači pod vodom i tako. Tako da je ovaj čovek iskoristio taj projekat i sa investitorima iz Italije i iz Nemačke krenuo i za sada mu ide jako dobro. Preksino sam ja sedela i pričala. Evo, da samo nastavim temu do ide, ali on u svemu tomu ima najmanju korist. Sada ću otvoreno zašto. Pratite šta se dešava sa hidrocentralama do Kraljeva i šta će biti od toga. Investitor je italijanska kompanija koja je dolazila i Ivorski Kolašin i raspitila se. Njih interesuju svi kapaciteti kinetičke energije koje ima preko pola megala. Čak do određene mere koliko ima blizina, recimo, vodova za struju gde mogu da je, njih interesuje i 300 kW. Znači, do te mere. Njih ne interesuje energije kao energije. Oni će energiju da prodaju, distribucije će uraditi. Njih interesuje offset kredit. To je finansijski proizvod koji ide na berzi i oni jednostavno se ne bave. Njima samo trebaju kvote koliko je proizvedeno da bi moglo 1 kW proizvedenih uz održivih ti daješ za 10 kW proizvedenih iz prvih nekom prodaješ taj finansijski proizvod. To je malo zamršenje, što je možda za neku dugu temu. To je pitanje zaista energetske efikasnosti i nešto. Ali zakonski okvir zaista na Kosovu je opušteni u odnosu na Srbije, nije regulisan. I još sređeno, nisu došli do to, puno stvari su oni izgubili jednostavno da preprave stare srpske zakone, da ne bi bili srpski zakoni,
dok su umeđu vremenu Srbija je već ušla u integracije i morala jednu po jednu stepenicu da pređe, pa je delimično sinhronizovala sve te zakonske okvire sa Evropskom unijom. To su prednosti na Kosovu što se toga tiče, ali ekonomisti će uvek naći racionalnu odluku šta je. Ja napomenujem, nemate nikakvih ograničenja za EU, možete da budete registrovani, samo da ste registrovani na Kosovu na adresi Zubin Potok, da je ovo nekad bilo Turska, da ima šta pije, ne znam da li je tada Evropska unija. Ali možete da imate, ali u proceduri i u implementaciji imate problema i ne možete funkcionišiti ako ste registrovani na Uniju. Ne možete u poreskoj službi da tražite revizorski izveštaj, revizor da vam radi ukoliko ste uzeli. Znači, Evropska unija se ponaša statusno neutralno pri davanju, znači fondova, ali traži proceduralnu ispravnost u samoj proceduri implementacije i ne možete da dokažete na drugačiji način ako ne postojite i nema vas u poreskoj upravi. Evropska unija ti pomaže, fondovi koji oni daju, oni tebi pomažu da ti kreneš sa poslom. Međutim, Evropska unija neće biti ovde večito, oni će da se povuku u jednom trenutku, a ti sa isteklim UNMIK-ovim dokumentima trebaš da nastaviš i dalje da radiš. Znači, ne postoji vlada jedna pravna konfuzija ovde i ne postoji pravna sigurnost za investitore. Ako mogu sam, pomenuo je že ne postoji porez, ne postoji pravna. Ja tvrdim suprotno, sve to postoji. Ako porez, ne plaćaju firme porez, porez je plaćen na jedan ili drugi način, došao je kroz krajnji proizvod. Pa ako bih ja kupio paklan cigareta u Zubinom Potoku, košta više nego na pumpi u Srbiji. Znači, porez je plaćen, sada kako je on i kojim kanalima došao i koga u stvari plaća, ne plaćam ga ja kroz PDV. On u samoj, dakle u samoj vrednosti proizvoda on je došao. Isto tako pravna, sigurnost i nesigurnost. Pitanje je bilo oko političke prava, veći problem oko pravne sigurnosti je politički deo. Jer ako bi iko ovde zaradio novac, da li bi ga on sačuvao ovde i okrenuo i dokapitalizovao svoju aktivnost, ili bi ga preselio u užu Srbiju. Tako da, ta politička komponenta koja utiče na ekonomsko delovanje, ta nesigurnost, to je onaj primarni instinkt, da li bio roditelj ili ne bio roditelj, da ti osjećaš sigurno određenom prostoru, onda ti jednostavno i investiraš i u svoje neke društvene odnose, čak i socijalno biće sa drugarima, da li im poslovnim, da li bilo kojim drugim. Tako, taj politički je najveći nedostatak u celom svetu posla koji ne daje nikakvu i on je najveći izazov maltene i kretanja mladih, pored možda hedonizma, jer gradovi nude neke druge aktivnosti, ali najveći je razlog odlivanja ove mladih intelektualaca i naše sredine. Hvala. Imamo još pitanja? Da, pitanje za Ljubišu. Želela bih da pitam vezano za ovo ispitivanje zemljišta koje ste radili na teritoriji opštine Zvečan, konkretno za Grabovac. Možda imam pogrešnu informaciju, mislim da Grabovac ima preko 100 hektara poljoprivrednog zemljišta. To je ogromno polje. Jeste radili konkretno za Grabovac? Nisam radio nisam radio ispitivanje, ja sam imao uvida u ispitivanje. Nešto što je rađeno, recimo, za USAID-ove projekte gde je jednostavno htjelo da se spreči nasilje, restart programa je tačno bio, da se spreči izgradnje romskog nasilja, zato što je zatrovano područje, pa sve je ovde zatrovano. Ispitivanja su rađena i radio ih i institut i ovde na fakultetu, fakultet tehničkih nauka, ali ona ispitivanja koje sam ja imao, aerozagađenje problem, nije dakle zagađenje vodom, nego aerozagađenje koje ide iz... I to je dugoročno, mislim, toliko, to je industrijsko nasljeđe toliko veliko da teški metali imaju tendenciju da dugo ostaju, ne u zemlji, oni migriraju u dublje slojeva, ali to se zove bioakumulacija, biomagnifikacija. Svi živi organizmi vezuju živi. Jednostavno traže krv i voda, traže gvožđe, vezuju za sebe teške metale i kada se on u lancu iskrene, on se biomagnificira, dakle, da li od insekta preko biljaka, onda posle do ptica i onda u tom lancu, u mreži ishrane, on se biomagnificira i onda dolazi kod čoveka kroz lanac ishrane u najjačoj mogućoj koncentraciji. I sada, kako isključiti to? To je problem. I ne može se nikako pričati o nekoj sertifikovanoj bezbedne hrane ako se ona proizvodi na takvom zemljištu. To je, možemo da pričamo i emotivno ko gde živi, ali on jednostavno treba sagledati na neki način i ekonomsku isplativost toga. Ako dođe na tržištu kolonije, on će ispitati, on će tražiti da vidi šta je to. A da li je u planu onda neko detaljno ispitivanje poljoprivrednog zemljišta na Kosovu, pošto mislim, imali smo problem da bi trebalo? A konfuzna je situacija kao i sa zakonima. Postojali su neki planovi, programi, nešto je rađeno za grantove i tehničkih nauka je radio, ja nešto pokušavam sam.
ali ispitivanje takve vrste traži sertifikaciju tog proizvoda. To jedino ovde možda radi Institut za javno zdravlje sa njihovom opremom ili da se zapravo oprema batuta i sa njihovim atomcem, da pronađe ispite na tom nivou za teške metale. To košta. To košta. A kada pogledate, donator dođe i ono će rezultat odmah. Dakle, on uloži 1 milion, ajde vidimo kako će rezultat da bude. Polaziti od osnovne da li je zagađena sredina, ali ne nudi rezultate, pogotovo kada ti imaš ovakve socijalne nemire, pokušavaš da preduprediš sa nekim drugim stvarima, da smanjiš ta nateza međuetnička i onda ideš na tom ekonomskom planu. To još uvijek nije aktualno, nisam vidio ni jedan program, čak program koji sam pisao za reforestaciju, za zaslužen potoko, nije ocenjen kao kvalitetan iz ovog ili onog razloga, ali on je isto tako bitan iz istog ovog drugog razloga, zato što imamo degradaciju životne sredine sa erozijom i punjenjem, čak i reke su postale mutnije zbog erozije i nutricione vaze, svega onoga što ide kroz reku i ugroženo i samo jezero. Da, još treće pitanje je bilo, da li imamo koliko poljoprivrednu površinu posebe 7%, pošto pričamo o poljoprivrednu konstantu? Samo da budem kratak, problem zemljišta na severu Kosova i generalno poljoprivrede najviše nedostatak agrarne reforme u pitanju katastarskog operata. Mi imamo, i gledao sam dok smo radili regionalni vodovod za Mitrovicu, ovaj regionalni vodovod projekat gde je prolazilo i radio se plan eksproprijacije gde sam vidio parcele u Žitkovcu i Žeravnicu ne šire nego dve leje luka. I onda pričamo o poljoprivrednoj proizvodnji koja može biti konkurentna na valnim područjima. Dakle, zemljište mora da se, nekad je to bilo komasacija, kao politika, ona mora da se ukrupnjava. Ne možete raditi sa industrijskom proizvodnjom ako nemate većih površina da bi bili energetski efikasniji, a onda posle konkurentniji. Zemljište, ja sam čuo čak podatak da poljoprivredno zemljište u Mitrovici ima 200 hektara. Da, to je onaj deo oko Brđana gore i napominje se, ali ja nikad ne bi računao na to zemljište kao na neku stvarnu nekakvu proizvodnju. Pre bih računao možda na neki industrijski park ili neke druge stvari šta bi mogla Mitrovica. To je sve na donosnicima odluka, da kažem. Postoje samo procene iz katastarskog operata sa klasom zemljišta, ali ona nije korišćena u ruralnim područjima, pogotovo marginalnim. Ona možda se vodi kao njiva treće kategorije, ona je puna kleke ili nečeg drugog. Priroda je to jednostavno apsorbovala nazad ili šuma, da šume tu više nema. Promjena za namjena zemljišta je isto veliki problem. Na Kosovu uglavnom se više priča o tome, u Čaglavici jer je osjetljiva tema, ali promjena zemljišta na severu, recimo u Zubinom potoku, pokretno je gubitak šuma zbog toga. Jer jedina čista seča možda se uradi ako se promjeni kategorija zemljišta. A manjim delom, pošto nema toliko eksplozivne granje kod nas promjena poljoprivrednog u građanjstvu, to nije, iako je izraženo, nije toliko, nije odbitno značaje. Nemam procene, taj katastarski operat. Problem je što još uvijek ne radi na tom nekom digitalnom nivou, da li je radi u geografskim informacijnim sistemima ili još uvijek radi peške sa starim ortofoto planovima. Mogu samo da napomenem procentualno koliko je u Zubinom potoku, ali to nije podatak koji bi bio interesantan ako mi imamo, ne znam, 20 hektara u lištu, na lište, na nenaseljeno područje. Da, ako pričamo o tom ekonomskom razvoju u poljoprivredi, i da hoćemo da, na primjer, izvozimo. Mislim, možda sada to kod nas nije aktualno da bude, da prati sve standarde, ali možda će biti za 10 godina. Zašto bi ulagali u nešto ako to neće biti kvalitetno, ako sada nije kvalitetno? I neće moći da se očisti za možda 300 godina. Slažem se. To su sve, industrijsko nasljeđe, to je ono što smo mi svesno ušli, dakle, industrializacijom, stvorili smo jedan ekonomski sistem, Zvečan je tako nastao kao grad, a jednostavno on mora sada da se provjeri. Pazite, stalno pričamo o ekonomiji i setim se, Paul Robbins je to pisao u jednoj knjizi, kaže, nije kameno doba nestalo jer je ponestalo kamenje. Mi možemo da budemo nešto drugo i možemo se bavimo nečim drugim. Pitanje je koliko smo mi stvarno imaginativni, koliko možemo da stvorimo neke druge prostore delovanja gde mi možemo da dajemo neki doprinos, da stvorimo neku osnovu za održivi razvoj naš. Sad je pitanje i društveni, politički, socijalni, u svakoj sferi svako treba ponesti svoju odgovornost. Samo pričamo o detaljima, kada si već spomenula, da, priča se, u Zubinom potoku ne mogu da radim celu površinu, kažem, mi imamo, mogu da se lubim, oko 1500 hektara ili tako nešto. Mene interesuje jedna posebna lokacija, jer je obuhvaćena i sa irigacijom i sa rekom, zagrnjena sa obe strane,
nenaseljeno područje, da se raščisti, možda da bude interesantan model industrijskog tipa plastenika i plasteničke proizvodnje velikog, ogromnog obima. I da ona malo, da ona hladnjača koju sad ima 1.500 tona bude premala, da nam još dve takve nedostaje. Ja mogu da pričam o tako, dakle racionalizujemo na mestima gde je ona energetski efikasna, a sada da bi pričao o poljoprivrednom zemljištu koliko je ima, pa u Kaludri, da će u Kaludri da bude proizvodnja, ne znam čega što bi moglo da bude, to teško. Dakle, može da se svede samo na pilot projekte, proba, testiranje, dakle, korektivne aktivnosti, isplativo, onda će jednostavno ljudi sami da nađu postrek da sami investiraju i svoj novac da se bavite tim stvarima. Ovako, dotakli smo uglavnom sve teme koje su bile relevantne za ekonomski razvoj. Ono što smo negde čuli jeste da, sa čim bi se ja najviše složio, jeste da na ekonomski razvoj na severu Kosova mislim da najviše ima uticaj nedefinisani politički okvir, pre svega. Jer privatni sektor je profitni, i svako ko želi da upumpa novac, razmišlja preko profita. Ako je investicija nestabilna, onda je i rizik mnogo veći. Tako da mislim da bez definisanog političkog okvira teško da će moći da se razmišlja strateški za sever Kosova u cilju da se ekonomski, da kažem, razvije. Naravno da nema potrebe da se stoji umeđu vremena i da bi trebalo da se radi preko nekih drugih mehanizama da se taj nedostatak odstrani. Druga stvar je, strategije za razvoj postoje u opštinama, ali ne regionalna. Ono što, sem Severne Mitrovice, Severna Mitrovica nema lokalnu ekonomsku strategiju, a za sever Kosova... Objašnjivo. Jer su im roditelji su živjeli u socijalizmu i komunizmu i onda su navikli uči sine, bit će u javnom sektoru, bit će posla za tebe tu. Niko ne shvata da to nije proizvodna delatnost, znaš, da je to jednostavno parazitski sistem. I niko ne razmišlja na taj način da treba da nešto stvarno privređe, da nešto stvarno radi. Tako da to možda se reši možda... Tu bi možda nevladni sektor trebao da ima ulogu kroz ovakve neformalne sastanke, da se povlače mladi ljudi, da im se objašnjava kako u stvari sve funkcioniše, da svaka razvijena zemlja funkcioniše na privatnom sektoru. Znači, ne postoji javni sektor, a naš državni aparat je i suviše velik da bi se opustio. Ja sam, izvinite, malo da sam nagrežila na ovo za mlađe, zato što sam u proteklih dve godine baš puno radila sa mlađe. Mislim da je problem naših mladih ljudi je taj zato što oni neće da rade. Oni definitivno neće da rade. Niko neće da ide od kontejnera do kontejnera i da skuplja sekundarne sirovine. To je ispod svakog nivoa. Niko neće nešto da radi da bi proizvodio. Svi hoće da budu gazde, menadžeri, vlasnici. To im se sviđa. I oni idu u tom pravcu. Ako toga nema, bolje da sede bez posla. Pa dobro, da se situacija razmazila malo ovih 15 godina, jer su nas bukvalno plaćali da mi čuvamo teritoriju ovde. I bukvalno smo plaćani da ništa ne radimo, tako da to malo objašnjivo je, nije nelogično. Da, u ovom pravcu i onaj podatak 4.1 od 5 koji je oduzeo Beograd, 4.1. Ali generalno i tih 4 koji su ostali, u Beogradu, realno oni nemaju veće šanse nego što ih imaju ovdje, čak ima i manje. Čak ima i manje. Pa, meni jednostavno fascinira kako se sistem sam po sebi ponaša. Da čovjek nema posla i sedi u Beogradu, a da ovde možda mu se nudi bilo takav posao, da mu je draže. Imam i nekoliko drugih primjera, ovo što bi samo se osvrnuo na ovu raspravu, nisam htio da se mešam, baš htio da čujem. Mladi ljudi ima ta doza hedonizma, ono, nasleđeno iz kuće koje sam i ja, evo, proizvod toga, mama neće da mi daje, nemoj ti motiku sine, to su tata i mama. Pa nismo stekli nekakve radne navike i nismo osetili. Ima jedna velika praznina između generacije koja sad dolazi i moje generacije, gde stvarno nisam našao neku decu da mi inspirišu, ali kod generacije sad ne bi ovde su, pa da ne bi pričao, oduševljava jedna generacija koja sad dolazi, i ja mislim da je svesna rizika u što se upušta, nema ko šta da im ponudi, nema ko šta da im da. I jedino ako mogu da urade nešto ako zgrame sami. Imam jedno pet imena u mojoj sredini, da ja znam
da me fasciniraju i da gledam da bilo koji način, ako bude moglo, samo da bi ih sačuvao iz sebičnih razloga. Ja sam roditelj, dvoje dece imam, meni nije logično bilo, ja se nisam gledao u svog oca da bi ja se ugledao na svog oca, on mi je bio prva kožna kruška za udaranje, da gradim svoj karakter, neki drugi ljudi iz neke druge generacije su mene inspirisali da slušam određenu muziku, da volim određene stvari. Tako da je to iz sebičnih razloga, da bi volao moje dece se ugledaju na neke takve ljude i članove moje zajednice. Ali nisu svi takvi kao što kažeš, ima velikog problema toga da su razmaženi, ali ima i ljudi koji su voljni, ali u ovom trenutku sada zaista, gore nego ikada, oni nemaju ni jednu šansu, ni jedan ispusti ventil, da bilo šta urade, makar i da pogreše, da im neko da im pruži šansu, uzmi, uradi nešto, nebitno kako, samo probaj, ajde, da vidimo kako se išta. To je veći problem od svega. Sistem im ne nudi uopšte nikakvu mogućnost. Mogu jedino da skupljaju po kontejnerima. Nije da je to ispod časti ili jednostavno, to čak ni to nije profitabilno. Da je to profitabilno, neki bi to radili. Ali znači da ne bi se naravno. Bi verovalo da u zubinu potoku ima 17-godišnja koji traktor sam mora i sam je za sve. Ali to su pojedinci. A to su najproduktivniji članovi našeg društva, mi ih ne vidimo jer su na marginama, jer smo mi u kafićima ili na Facebooku, imamo taj oportuni trošak da ne upoznajemo i da ne znamo te ljude koji su produktivni, koji su vredni, koji nešto naprave. Jednostavno nemamo vremena, kada si pomenuo zašto prazno, ne čudi meni, ovo puno. Meni je puno. Oportuni trošak svega ovoga je neprovedeno vreme za ekranom ili na Facebooku ili šta već radimo što konzumira naš dnevni raspored. I onda jednostavno ljudi, da li bi ti pogledao Shane-a na HBO-u ako ide neka, ili ne znam koji film, ili došao ovde? Ma ne. Tu sve, mi jednostavno, naše vrednosti, ja sam ovde iz jednog drugog razloga, opet ne ekonomskog u smislu, nego ja imam drugovi prijatelji kojima imam i odgovornost prema njima. Vi ste ovde, svako iz svojih razloga, ako smo nešto jedno od drugih naučili, ja više učim od ove mlađe generacije nego što ja o njima znam. Ja više učim o njihovom entuzijazmu i više vidim koliko su oni vredniji i više znaju. Pametnija je ova generacija, reći vam i za svoju decu što je istina i za celu generaciju, recimo što sedi za ovim stolom i nešto što zna. Oni imaju većih kapaciteta, imaju veći nivo znanja nego što sam ja imao u njihovim godinama. To je sasvim logično, došlo je priroda do njih. Moje decu se rodila uz kompjuter, ja sam ga imao u svojoj 21. godini. I oni imaju veću šansu da, kada posmatramo, trebalo da imaju veću šansu da uspiju život. Ali imaju manje šanse i manje prilike nego što je imala generacija kao što je naša. Ako si znao dve reči engleskog, Mickey Mouse engleski prolazi, možda nađeš posao gde hoćeš. Tako je bilo. Sada imaš napredan nivo znanja engleskog jezika i ne možeš da nađeš posao. To se zove akademska inflacija. Oni poslovi koji su ti trebali, srednja škola, posle ti treba fakultet, danas ti treba PhD. Mislim da je poslednje pitanje za večeras. Ja malo da se odnosim, vrati se možda i ne. U svakom slučaju rekao bih da strategija za ekonomski razvoj severa Kosova postoji. S tim što je nametnuto od strane donatora i od strane nevladinih organizacija na severu. E sad, kako oni dolaze do te strategije? I donatori i nevladine organizacije. Jer donator kad daje, on uslovi. Biće za prirodu, za ugostiteljstvo, biće za ne znam nija šta. Kako oni dolaze do tih podataka? Opet ću se vratiti na onu priču, već pomenuo se i nevladni sektor i strategiju koju su možda nevladine organizacije napisale, uradile neka istraživanja. To je ono što nevladine organizacije koje to rade nisu usko profilisane da to rade. Imaju neke priučene članove, volontere koji skupljaju informacije ad hoc i skupljaju informacije od pogrešnog izvora, sa pogrešnih izvora. I onda samim tim informacija koja nije uzeta sa pravog izvora je netačna. I postoje različite strategije, postoje dokumenti rađeni u različito vreme, od 2000. Pa do, ne znam, prošle godine. Različite organizacije su učestvovale kroz neke upitnike, a sve to je nešto što nije tačno i ne treba uzimati u obzir. Da li se donatori baziraju, da li te strategije uzimaju u obzir, sigurno da ih čitaju i sigurno da neke svoje fondove usmeravaju kroz te strategije. Ali opet to ne mora da znači da to nije dobro. Fondovi koji stignu
za ugostiteljstvo su fondovi koji mogu da se iskoriste. Iako možda ugostiteljstvo nije nešto što je potrebno. Fondovi koji dođu za, ne znam, kulturu su fondovi koji su preko potrebni ovoj sredini, ali su prosto neprimetni. I to su neki fondovi koje možda, svi smo mi pomalo krivi zašto ta strategija nije urađena. Trebali smo da možda pokažemo malo više inicijative, da probamo da kontaktiramo prave ljude, da pokrenemo neka pitanja. Ali opet sve to prolazi kroz neke druge fondove, kroz neke druge aktivnosti i različiti dokumenti, različita istraživanja dolaze različitim kanalima do donatora. I to je neosporno. Da li je to dobro? Nije dobro, ali da bi se to promenilo, treba svi da učestvujemo. Možda samo da se doda, da se rade veliki pozivi za podnošenje projekata, uglavnom se u pripremi i skupljenju informacija sa terena angažuju, dakle, ili konsultanti ili ta organizacija koja radi, pa onda ima konsultacije sa da li privatnim sektorom, da li javnim sektorom ili sa civilnim društvom, pa na osnovu toga jako često se dešava da se objavljuju pozivi za podnošenje projekata. Tako da mislim da je, bar se zadnje pozivi za sebe, kada je komisija izdala, to je određeno na taj način. Nisu se vezivali za dokumente, su radili na osnovu konsultacije sa svim sektorom. To je bilo to za večeras. Ja vam se zahvaljujem, neću večerašnjim gostima postavljati ono moje uobičajeno pitanje koje mi posluži za izveštaj, jer je dosta toga rečeno i dosta toga zanimljivog rečeno, tako da ću morati da preslušam ovih sat 36. Još jednom, vama svakom slučaju hvala. Tema je bila lokalni ekonomski razvoj na severu Kosova. Hvala Ljubiši, hvala Žarku. Vidimo se uskoro. Samo sekund, samo bih htio da kažem, prvo, meni je bilo super zato što je meni ovo potpuno, ova debata potpuno ispunila i očekivanja i puno toga novog sam saznao i hvala vama što ste došli. Čini mi se da je ovo dobar način da svi mi razgovaramo o temama, ispunimo svoje veče, a da ko što Ljubiša kaže da ne budemo ispred televizora ili ispred kompjutera. I da neko više razgovaramo o bitnim temama, tako da sledeća tema će biti mladi u politici, da li nam nedostaje, da li nam fali idealizma. I još ne znamo ko će biti gosti, ali eto, nadam se da ćete doći sledeći put, molim vas povedite još dvoje pod ruku pa da i više diskutimo. Hvala vam.